ako postoje sportske pobede, ako postoje ono što je predivno, kada su deca u pitanju, onda evo da se okrenemo, ja, evo pogledajte, ovo je pobeda. Osjeća se energija. Da. Tako da, sve ono što je učinjeno i sve ono što već imamo, na ovakav način se materializuje i daje svoj efekt. Pa jeste, ja evo, naježio sam se pravo da vam kažem, mnogo je teško dobiti prvenstvo centralne Srbije, prvenstvo Srbije, mi u karate... Mnogo je teško prvo ovo napraviti i privući deci. Da, a da vam kažem da smo na budućem otvorenom bazenu planirali i olimpijski bazen, na dimenzije koje smo mi... Ja sam bio čuo drugačije, međutim pravo. Mi smo pravili, retko kada uključuje sport centar, ako vam kažem da smo mi pravili projektni zadatak, i da smo mi malte ne učestvovali u crtanju celog projekta, mada sad na kraju ima nekih imena, ali ima olimpijske dimenzije, da. Tako da ćemo praviti i letnje trke, samo zbog dubine. Što se tiče ovog takmičenja, ja i vi osetili ste energiju među ovim mladim, došli su iz cele centralne Srbije, dva dana će biti u Pirotu, samo ovo mesto po sebi je prelepo, tu je blizu Keji, svi su oduševljeni, gradski stadion, teniski tereni, ljudi vide da se vamo grade, da je Pirot živ grad i ovo je ono što nam nedostaje. Aj, nešto da vam kažem, mi gledamo se, kandidujemo za evropski grad sporta kao što je bio Zrenjanin, od prilike gdje smo mi najslabiji, fale nam ta takmičenja, gdje fale nam međunarodna takmičenja, fale nam ovakva takmičenja i već radimo na tome. Fale nam Uroš u hali prepunoj Keji. Da, Uroš je sada u Pirot, evo imamo trenje na pola sata. Dobije životna želja. Ali ta takmičenja, znači treba jak lobi. I mi smo, evo, znamo da ženski odbojkaški klubovi lobiraju da bude balkansko prvenstvo, Jadran pravi ovamo kamp, Kari Pešić leti, to već pravimo. Već radimo na tome da stvarno postanemo sportsko-turistički centar. Nije lako, mi stvarno imamo sportsku infrastrukturu odličnu, kao jedan grad, ovo je jedan od najlepših bazena. Održavamo ga, kao što vidite, on je kao novi dalje. I sve u svemu, evo, ovo je nagrada. Vaterpolisti su bile ovde na priprema, razmišljate da ovde bude jedan vaterpolo kamp za mlađe reprezentativce Srbije. I sve u svemu, mislim da korak po korak... Evo da pozdravimo prvi start. Evo i krenuli su. E sad ono, da svako dete ode u svoj grad, u svoju porodicu, i kaže dva puta samo Pirot, to je dovoljno. To je dovoljno. Pa to je otprilike ono, to uopšte nije lako da vam kažem. Pa kako? Nije lako, ako vidite ko organizaciji, mi smo tri dana, malte ne ovde, dan-noć, i kad vidite ovde ko je... Novo posao ovde ima. Da, i ovde subotu i nedelju bit ćemo ovde svi iz sportskog centra, tu od električara, spikera, znači kompletnu organizaciju smo, juče smo startne blokove imali jedan problem, znači do 10 uveče smo radili, nije lako, to ću da kažem, ali sve u svemu kad vidite ovakvu energiju, kad vidite koliko, zamislite da je bilo publike, na Plivački savez je zabranio publiku, ovde su samo takmičari, znači ovo bi bilo sve puta 10. Nešto svaka čast, nastavljamo da pratimo uz puno duše i punog srca. Bravo, hvala vam, sve čestite. Hvala vam puno.